Sve je super i sve će biti super. 7.52, 9. april, kao što smo rekli. Teo sam vas pitam, kako se nalaziš? Znaš da popraviš sve u kući? Ne, mogu da znam se ja pokvarim. Kada pokušam da popravim. To je okej. Kako je kod tebe situacija? Ćale? Pa, trudim se ja da popravim neke manje stvari kad je nešto što, ne znam, možda ti treba male kreativnosti, tipa da ti se odglavila garnišla pa ti treba selotip da tu nešto fiksiraš, to takve stvari mogu da uradi malo, ovako drugo. Ja sam skoro pitao, nešto pričali u društvu, šta ti znaš, brate, da uradiš? Kaže ovaj, znam, brate, kad se drma sto u kafiću. Da ga povučim. Da. Tako da moram da podelim sa vama ovo. Most aplikacija, Most, znaš što spaja, je nova aplikacija koja u Beogradu, koja ti omogućava da angažuješ majstora brzo i lako, kad god naručuješ, kao kad naručuješ hranu. Dobro. Da, imaš električare, vodoinstalatere, sklapanje nameštaja, pa čak i peglanje, brate. Most, da, aplikacija sad Most. sam teo kucam mi telefon van studija. Dobro. Svi oni stižu na tvoju adresu kroz par klikova. Svi majstori na Most aplikaciji su provereni i bezbedni. Pazi kakva dobra stvar. Sa jasno istaknutom slikom, ocenom po satu i ocenama prethodnih korisnika. Da. Znači da ne odmeš ovoga, važi, evo sad ću. Trenutna aplikacija je aktivna samo u Beogradu, uskoro i svim drugim gradovima Srbije. Most aplikacija je jedna aplikacija za sve kućne intervencije, saznajte više, mostapp.rs, dakle, ako vam treba, znači čak i peglanje, što je ovo jako zanimljivo. Znači, još jedno, eto da spomenem, Most, pa nađemo na App Store-u i bilo gde je tamo gde skidamo sa telefona, tako da ono zvuči korisno. Hvala ti na ovoj informaciji, zato što eto proleće, znaš, gledam recimo kako bi one fugne sad trebalo ponovo raditi, kako bi trebalo i tu šmirglati, pa me sve nešto mrzi, pa uvijek problem naći taj alat prokleti. Znači, dok nađem alat, dok nađem sve šacigere koje mi trebaju ili nastavke koje mi trebaju ili klešta koje mi trebaju, šta god, ja već sam se iznervirao toliko da bi upravo zvao majstora sa te Most aplikacije lagano. Evo, Most aplikacija stvarno, ti